Dame i gospodo, prije par dana čak je i do mene stigla vijest kako je naš sljedeći gost koji će evo za koji trenutak biti tu, ne mogu reći gost, nego živa legenda, institucija Bosne i Hercegovine i čovjek koji evo, ja naravno i itekako poštujem i cijenim i drago mi je što je odvojio vrijeme da se nama večeras javi u emisiju. Za njega su pričali da je doživio moždani udar i to ćemo upravo sada i da provjerimo iz prve ruke, jer živ itekako i više nego prije, dame i gospodo, Kemal Malovčić. Dobro večer, gospodine Kemale. Dobro večer, Deni, pozdrav svima gledaocima. Pa jel to, mislim, prvo da pitam ovako, jel to istina ili nije, jer kažem, evo, po mnogim medijima pojavila se ta vijest da je Kemal Malovčić imao moždani, pa tako da ne znam šta više ljudi, da li izmišljaju ili ne. Pa ja izmišljaju i uglavnom to su ti falš kanali s kojima ljudi kao malo se i bogate na tim klikovima. Jel se čujemo? Čujemo, ja ću. Ajde što čujem, nego i vidim ekstra. Slika je ko mlijeko, tako da drago mi da si večeras naravno odvojio vrijeme da se javimo, jer večeras je narod itekako posebno čekao Kemala da vas vide, tako da nadam se ste dobro, da je zdravstveno dobro, da je sve ok tamo u Beču. Pa vidi se predloženo, sve u redu, sve dobro. Narod ko narod, ovaj koji je to objavio, to je jedan ovak iz Tuzle, dobro, koji neki Oregon kanal ima, neki original Oregon, nešto i to, i onda se predstavlja da, pa objavio da je Šenca umrla, pa da sam ja upucan prošle godine, pa... I čekaj, to je samo radi para sve, jel? To je sve radi para. Ne mogu da vjerujem da ljudi to rade, ali zašto... Hoće li biti neka tužba od strane Kemala? Pa kako ćeš ga kad on nema ništa, to je bijednik koji možda nema da jede nešto i ne znam šta da mu kažem. A morat ću nešto da ga sankcionišemo i tako i šta da ti kažem drugo, ne znam, to su sve ludi ljudi. Ono što, druga tema koja me zanima, ima li straha kod Kemala ovako? Pa šta znam, kad vidiš sve ovo što ljudi pričaju, šta se dešava i ovo u televiziju i to, Boga mi nije jednostavna stvar. Ipak, ja se ne krećem, ja sam u kući, u karantinu. Izađem malo na prošetam, ali se vraćam, tek na večer malo prošetam i tako. Znači, Kemal Malovčić pridržava se svih pravila propisanih tamo, jel, od strane institucija, nema šta. Ja. Moramo se paziti, evo vidiš, pozdravljam Emira Habibovića kako se ugojio na tim svadbama, recimo da ne ide više onako. bravo. Kemale, znamo svi da je Kemal i tekako sad bira i dječe da pjeva i tako dalje. Nedostaje li vama onako malo da se svirutska pjeva i tako dalje, da se zabavlja narod? Pa, ili je dosta ovo? Nauči smo hodati, putovati, i teško je kad sjedneš kući i ne izlaziš nigdje. Znam. Razumijem, pogotovo, pa gdje se ne bojim, hoću da kažem da sam evo sad trenutno u emisiji, ogroman je studio, inače imao sam do sada 4 kamermana i još tu jako puno pomoćnika koji su ostvarivali sa mnom emisiju, i šta se desilo, rekao sam, ljudi, napravite statične kamere, hoću samo jednog kamermana imati u emisiji, dovoljno, znači da se ne bi nešto desilo naravno i kod nas ovdje u televiziji, tako da kaže, bolje spriječit nego liječit, zar ne? Pa još, jesi se oženio makar, nisi još. Kemo, kao da se ne znamo, ne žurimo, polako, a drugo, znači, hoću da kažem da neće proći bez Kemala Malovčić i tamo koverte na sadbi, tako da ništa se ne sikiraj. Važi, brat, zovi kad treba. Može, slušajte, Kemo, molim vas, evo, jako puno ljudi sada piše, Kemal živio 105, pa opet, bravo Deni, odlično smišljeno, pozdrav za Kemala iz Crne Gore, pozdrav za sve vas, divna emisija, pozdrav iz Kopra, jel može Kemal bar nešto ovo malo da otpjeva, molim te, za ovaj naš narod koji nas gleda diljem svijeta sad u ovim trenucima? Šta znam, šta treba? Pa da, evo, bar jedno onako iz rukava, iz vuci, kućna je varijanta, znam, ali bar eto 2-3 stiha onako, ili strofa, refren, ja ću biti zadovoljan. Oženi me, baba moj, ženom kakve nigde nema, joj, joj, joj. To! Ona, jel dobra? Ajde, još malo, molim te.
Ne, ne sakriva, mrzi sebe što je živa, joj, joj. To je E, ta, dobro. bravo. Daj aplauz. Alo, kamerman, aplauz, aplauz. Bravo. Bravo, Kemo, hvala puno. Ja se nadam da ćemo imati uskoro, jel tu ima i neko društvo, jel kod vas? Ovo je sin moj, sjedi on po kraju mene, Da. jedan mladić. Moramo i njega ženiti, koji ti tako. Čekaj, znaš koliko se djevojaka sad javlja u emisiju i gleda emisiju, tako da ako si spreman za ženidbu, da nešto odmah tu objavimo profil, ovo ono, da te zaprate ljudi tamo. Kaži. Pa, Može Instagram ako hoćeš, Deni. Instagram, pokaži Raji baš ovaj da ljudi mogu pronaći sina od Kemala Malovčić. Ljudi moji, to će odmah, bogato se udaju žene, pa to je to, realno. Od Koji pa da napravimo svadbu. Evo Bravo, koji ti je Instagram profil, baš me zanima. da pokažem na kameru da ti kažem ime. Pokaži na... Samo Kenan Malovčić i nađe ga. Nije, nije. Nije. Evo ga. Evo, ovo ti je moj Instagram. Čekaj, kako se zoveš, da vidim. Kenan.m.v.c. Dobro. Boga Znači, više mi njega ženderi. mislim da sam pronašao, to je taj. Ok, super, evo, poslao sam tamo zahtjev. Važi pozdravi familiju i sve naše gledalce i vidimo se ko Bog. Kemo, znači drži mi se dobro, ja se nadam da se vidimo uživo, znači kad se sve ovo stiša smiri da napravimo ovdje kod mene jednu emisiju onako otvoreno da pričamo o svemu, o tim levatima što objavljuju sve te, ti ćeš mi javiti koji je taj čovjek dok mi dođeš u emisiju, ja ću ga pronaći i stavit ću ga ovdje kraj tebe da ti kaže zašto to radi, tako da znaš. Pa to je sigurno za te klikove da bi nešto zaradio i vjernik, pa što ne kare da mu damo nešto i da ne radi Bravo. takve stvari. Bravo, bukvalno. Kemale, drži mi se dobro, hvala puno na javljanju. Uživaj dalje uz OTV Valentino, jako puno i kolega će se ostalih javiti.